Dobar dan, dragi naši, i dobrodošli na kanal Naša mala kuhinja. Danas spremamo dve torte, jednu u obliku srca i drugu od ostataka kore koju ćemo praviti. Vidjet ćete kako to izgleda. Trebamo još da ih ukrasimo. Evo da vidite kako izgledaju dok nisu potpuno ukrašene. Pa da krenemo sa postupkom i da vidite kako to sve zajedno izgleda. Ajde, idemo! Od sastojaka za biskvit bit će nam potrebno 450 g brašna, 45 g kakao praha, 400 g kristal šećera, 2 kašičice sode bikarbone, pola kašičice soli, 500 ml vrele vode, 170 g otopljenog putera, 1,5 kašika sirćeta i 1 kesica vanil šećera. Rerno uključite da se greje na 180 stepeni, a na dno kalupa ili pleha stavite papir za pečenje. Zatim uzmite jednu veću posudu i u njoj izmešajte suve sastojke. Brašno, kakao prah, šećer, sodu bikarbonu i so. Ovo promješajte. Pa zatim tu dodajte i vanil šećer. Promješajte još malo. Kada ste ovo uradili, uzmite drugu posudu i tu dodajte vrelu vodu. Otopljen puter ili margarin. Mi danas nismo imali puter, pa smo otopili margarin, pa ćemo vidjeti kako će to biti. Ali u svakom slučaju lepše je ukoliko imate puter. I dodajte sirće, pa zatim polako ove mokre sastojke umešajte u suve. Ovaj biskvit je idealan za one koji ne smeju da jedu jaja, a inače veoma lako, brzo i jednostavno se pravi. Sada ćemo pomešati ovo sve. Dok grudvice potpuno ne nestanu. Vidite kako ima lepu čokoladnu boju od kakaa. Šećer će se fino istopiti zato što je voda vrela. Jako lepo miriši. Kada se revna dovoljno zagrejala, gotovu smesu izlijte u pripremljen kalup i pecite oko 20 minuta. Potom temperaturu smanjite na 160 i pecite još jedno 30 do 40 minuta. I onda čačkalicom provjerite da li je biskvit u sredini peče. Dok se biskvit peče, za to vreme skuvajte dva pudinga u pola litre mlijeka. Puding skuvajte po receptu sa kesice, znači uspite pola litre mlijeka, 6 kašika šećera, i umešajte ova dva pudinga i stavite da se kuva. Kada je puding kuvan, prebacite ga u neku malo širu posudu kako bi se što pre ohladio i zatim ga pokrite prozirnom folijom kako se ne bi uhvatila korica. Ovako ga ostavite da se prohladi dok biskvit ne bude gotov. Pečeni biskvit izvadite i ostavite ga da se prohladi. Zatim, kada se malo prohladio, evo mi smo napravili mustru srce, sada ćemo probati da isečemo, da vidimo da li ćemo s ovim nožem za picu. Ili sa skalpelom. Sa skalpelom ide lakše. Evo ga. I ovdje ćemo napraviti još jednu. Ostavit ćemo biskvit sa strane da se potpuno ohladi, a za to vrijeme ćemo pripremiti fil.
Za fil će nam biti potrebno 250 ml slatke pavlake, puding koji smo prethodno skuvali pa ohladili i neko sezonsko voće. Mi smo izabrali kupine i borovnice, a vi možete po svom izboru. Slatku pavlaku umutite uz postepeno dodavanje pudinga. Fil bi trebao da vam bude prilično čvrst, ali ukoliko vam se učini da nije dovoljno čvrst, možete slobodno dodati jednu kašiku šlag krema. Mi to nećemo uraditi, zato što je taman kako treba. I sada ćemo krenuti na filovanje torte. Najpre ćemo poređati kupine, pa ćemo preko njih staviti fil. Između ćemo staviti borovnice. Znači možete ih samo ovako pobacati gdje ima mjesta. Prvo ćemo staviti voće, zato što će voće otpustiti svoje sokove i natopit će biskvit. Tako da će on biti fin, lijep i mekan, mada je i ovako jako, jako mekan i ukusan. E, sada ćemo staviti fil. Ukoliko pravite ovako kao mi, od onih ostataka, možete napraviti još jednu tortu. Mi ćemo to isto uraditi. Ta torta će biti sa breskvama, sa nektarinama i kajsijama. I sada ćemo staviti drugu piškotu preko. Kada smo ovo uradili, stavit ćemo tortu u frižider da se malo stegne i onda ćemo nastaviti dekoraciju. Dok nam se zvezda večeri hladi, mi ćemo nafilovati i tortu od ostataka. Na taj način što ćemo prvo staviti fil koji nam je preostao. Lijepo ćemo ga rasporediti tanko. Kako ne bi curilo sa strane. Ovaj fil se u frižideru jako lijepo stegne, zato što ima puding. Ali sad je napolju jako toplo. Ima preko 33 stepena. Tako da deluje kao da je ovaj tečnije, ali ne brinite, ukoliko može da vam stoji u frižideru, bit će odlično. Kada ste tanko namazali, napilovali, ovdje smo iseckali kajsije i breskve, nektarine, borovnica i kupina, pa ćemo rasporediti pomalo od svakog voća. Kada smo poređali voće, stavit ćemo ostatak fila i zatim u dozgo. Uzmite ove ostatke koji su vam ostali, izmrvite ih i pobacite ih preko torte. Sada ćemo ovo staviti da se hladi i kasnije ćemo umutiti šlag, pa ćete vidjeti kako će to izgledati. Sada kada nam se torta stegla, napravit ćemo glazuru. Imamo 100 g čokolade za kuvanje, 90 g putera, možete i margarin i 5 kašika slatke pavlake. Sve ćemo to utopiti i onda ćemo ukrasiti tortu. Kada nam se torta stegla, na brzinu je moramo ukrasiti jer je napolju užasno, užasno toplo. Tako da ćemo sada da je prelijemo glazurom. Završili smo glazuru, sada još ostaje gore da je dekorišem. Za manju tortu smo umutili šlang i sada ćemo ga podeliti u dve posude. Uzet ćemo polovinu. Pa
pa ćemo dodati jedno desetak očišćenih višanja i jedno 5 kašika slatke pavlake. Znači, otprilike jedno 5 kašika. Možete i manje ili više, kako vam je volja. I sada ćemo to sve izmutiti. Kada smo ga izmutili, poprimilo je lepu rozikastu boju. Sada je već pala noć, pa možda se ne vidi najbolje. Ali dodat ću još jedno 4-5 kupina i sve ću izmešati zajedno mikserom. Evo ga. Sada ćemo to sve izmutiti mikserom. Tortu ćemo najpre namazati šlagom. Pa kada smo ovo uradili, onda ćemo ljubičasti fil staviti u kesu i našarati gore tortu. Pa hajde i to da uradimo. I evo, naša torta je gotova. Sada ćemo napraviti i drugu, srce tortu, pa da vidite kako će ona izgledati. Evo, manja torta je skoro gotova. Još da stavimo po koje voće i završili smo. Sada ćemo da našaramo i srce i to bi bilo to. I evo ga, kao što vidite, naša torta je gotova. Nadamo se da vam se ovaj video dopao i da ćete ga lajkovati. Pogledajte i ostale naše recepte i pišite nam šta biste još želeli da vam snimamo. Mi ćemo sada ostaviti tortu u frižider, a nadamo se da ćemo uspeti da snimimo i presek. Pa eto, do narednog videa, ćao i prijatno! Thank you.